Dobar dan Dobar dan i dobrodošli. u novi video. Kako ste, šta se radi? Mi smo krenuli u novu avanturu ili ti zvana podna avantura. Krećenje smo skoro priveli kraju, ostale su dve nebitne sobe u podrumu. I sad kad pogledam slobu vidim da ima ovdje jedan našminkao se za današnji video. Neka zoomira, to ima belu tačkicu od kreča. Nisam se suširao. Brzo smo spavali noćas. Nova tura, nova avantura zvana podovi, laminat, računice, proračunice i na kraju je naš plan za ređenje laminata. Idemo i nek nam je Bog u pomoći. Pa da. Kako si rekao? Ma da, mislim kad kreneš pa onda posle ispravljaš krive drine, što se kaže, ukrajaš, ali bitno je da se krene. Jeste. Krenuli smo da berimo, pa kreni iz hodnika, pa se širi u sobe, da idemo bez onih tranzicija i svega. Idemo lepo od ćoška, krećemo i kako... Od levog ćoška, što kaže Milica. Da, krećemo od levog od ćoška. levog ćoška. Ne idemo od desnog, ne idemo od levog. Da. Milica je gledala dosta videa na YouTube-u, mada smo mi stavljali već podove, ali to je bilo, boga mi, 6 godina ima. Ma mi smo profesionalci, mislim. Pa da. Pogotovo ti. Profi, da. Neko kaže dođe u Srbiju i ima Posla i radi, za tebe da, koliko da. hoćeš. Tako da juče smo stavili kako se to kaže? Podne obloge. Ispod što ide i da Milica imala, evo vidiš, već mi se odlepilo, juče nesreću, boga mi, ozbiljnu, jer sam bila i umorna i nervozna i neprisebna. Da. I onda sam ja ranije otišla kući, Sloba je ostao sam. Baš sam bila onako... Pa nisam ja, Bog zna šta, posle radio u Krečiju i rekao, idem ja kući. Baš je bio onako dan nekako... Zato smo danas poranili, koliko je, 8 sati ujutru. Pa da. I imamo danas da završimo celu kuću. Jeste. I danas nam dolaze i drugari da vide, Jeste. ne znamo da li ćemo ih snimiti, ali snimit ćemo bar deo da vidite kako smo Da, osposobili da da vidimo. sedimo. Da, i da vidite njihove Da će da reakcije. bude reakcija. I ništa, idemo da krećemo da radimo. A vi ćete biti uz nas, Sloba će da vata kadrove i malo Da. ja, malo on. Da, Milica će bude glavni majstor, ja sam pomagač, kao i uvek. Ali šta ću, tako mi je sudbina. Jeste, zato što smo se juče već 5 puta posvađali, raspravljali kako šta, on jedno, ja drugo, nemamo... Pa i jutro su došli Da. tu, šta će kratimo, gde će kratimo. Jeste, ne razumemo se, ali eto, kad krene to sve da se radi, bit će to sve okej. Da, i kad sam editovao onaj video, juče vidio sam kad smo rastavljali one frižidere i ono, to je ovaj video što oni gledaju danas. Aha, Malo ja previše tu pametujem, malo previše pričam. jel? Pa da, Ili jest? jest. O, Pa ne, vidim da nerealno i kad god sam ja nešto rekao, uvijek ispalo da je ono u pravu. Tako da... Ja, hvala. Pa ne, pa ozbiljno. ovo javno priznanje ne Jest, znači jest. više nego ova Pa kuća jest. cela. Šta pričam, a na kraju pričam uz vetar. A Slobo malo hoćete tako, ali dobro, nema veze. Uglavnom, idemo da radimo uz Božju pomoć i vidimo se u toku radova. Tako je, pomozi Bože. Jeste. Radovi su u toku, majstor uklapa. Uklapa i preklapa. Znači, ovo sečeš i samo ovaj gruv ovdje. Ovaj ostaviš. Stavi X. Pa stavila sam to. Ali ne diraš ništa ovaj gruv. Samo ovaj ovdje. Može. A ovaj ostavljaš, okej? Ok. Ovo sečeš i donesi mi to. I to malo da ti Pa dam. za svaki slučaj, da. Ajde, Samo da pazi. vidimo da li je veće od 20, 25, 30. To nam je neka merka. 23, može da posluži u neki završetak. Vidim koliko mi je ovdje ostaje. 50, to je okej. Ova prva 3 reda su najgora i posle ide samo dok se počne. Yes. Idemo da iskrojimo ta prva 3 reda i onda vam snimamo dalje. Yes. A? Milica, majstorica. Da, Krećemo. Da, sa ove ću strane prvo da krenem. Ova 2 reda smo iskrojili sve.
Sve lepo, sad u ovoj treći moramo precizno. Što ona ima opremu, vidite na kolenima, ima jastučiće. Da, malo su mi bole veliki kolena. pa padaju. Ali dobro je, to je dobro sve. Bolje nego da sam bosonoga. To je sad samo taj prvi red, to tako izgleda samo. Neprikladno. Zeznuto je zbog ovih. Biće to sve superiška. Ide polako, ali sigurno. Dobro, to ću sa onim pulbarom, a? Gde je zapelo? Može još ovamo na ovu stranu. Ko kaže da Milica sve zna? Ko je to rekao? Neće ovo u vidu da ide. Što? Čuk, čuk. Čuk, Bravo. Čuk, čuk. Prva dva reda su tu. E sad ovaj treći mora da nam bude, jer ovdje imamo da sečemo oko ovog. Znači to mora da nam bude perfection. Vidiš koliko tu fali. Jel vidiš, Slobodane? Da. Znači to sad mora da bude... Ništa ti obeleži, a ja ću da sečem i tamo da im pokažem kako sečem. Ova sad dva reda radimo naopako da bi mogli da se orijentišemo zbog razmaka ovih svih i svega. Mislim, kao kontra. Posle kad završimo taj red, onda će samo da ide. Još ovaj, znači je problematično. Moramo da vidimo koliko će da bude početak. Tačno i to je to. Tri reda su ukrojena s ove strane. E sad, znači, treći red da se završi. Ovdje oko vrata da se ukroji. Matematika, viša matematika. Ja mislim bukvalno gruv i malo samo preko gruva. Možda 2 mm, 3. Kriv zid je, vod. Pa kriv je taj tamo zid. Taj pored vrata. Obkrojili smo ovdje oko vrata.
Naravno ovdje će još dođe oni 3 kvoriri, tako da nemoj brinete za te rupe. I krećemo 4. red. Majstore, 4. red. 4. red, 4. sreća. Danas manja, sutra Može još, može još. Još. Dobro. A? I što ga sad, od ozgu sam? Pa isto s ovim koristiš ovo. Možeš malo čekićem, belim delom tu. Pa to je neprimetno. Kao da ne postoji. Evo ga mali update. Više od pola sobe, 2/3 sobe smo uradili. Polako privodimo ovu sobu kraju. Šta kažete za laminat? Ja ću vam kažem iskreno, Sloba mi je samo dao za snimanje, da udaram, sve je sam postavio. Lože, da. Kako, nije istina, sve je sam, ja mu samo nameštam, nije istina, stvarno je sve sam. Nego kao dao mi sad i za snimanje, ajde. Ali on je stvarno bolji nego ja, bolji, priznajem javno, Sloba bolje stavlja laminat Pa nego ja. nije baš tako. Jeste. Zajedno smo najjači. Zajedno smo dobri, ali on je bolji. Pa da. Pa kako? Evo, pogledajte ovo. Evo, sad je namestila ovo. Pogledajte. To samo za kameru, samo za snimanje. Savrš. Malo je meni nešto čudno, moram ja kući da proverim nešto drugo. Ali Sloba je stvarno, ne mogu Sloba, pa što si ti sad skroman tako? Pa ne mogu ja da budem u svemu dobra. Bombončić. Bombončić. Malo mi je vruće. Ćemo pauzu. Ajde. Oj, Milice, naša kraljice. Oj, Milice, naša carice. Na obali jezera Ontarija ima jedna žena koju prati pola Balkana. Đaci ne mogu jer moraju da uče, ali zato svi drugi tvoji su drugari, ti si naš Gari. Čekamo noću svaki tvoj like. Kada nam se spava ti si naš magnet, ti si naš apaurin. I uz tebe nađemo sreću i mir. Tebe prate Sloba i Teodora, a ime Benadio je tog zbora. Ponedeljak, srijeda i petak često su za nas na netu izuzetak. Pratimo te kao cija, ti si naša belisima mija. Oj, Milice, naša kraljice. Oj, Milice, naša carice. Na obali jezera Ontarija ima jedna žena koju prati pola Balkana. Đaci ne mogu jer moraju da uče, ali zato svi drugi tvoji su drugari, ti si naš Gari. Drugari, ti si naš Gari. Nemam reči, šta da kažem. Još odzvanja, ali dobro. Strava će nam bude. Strava. Dnevna soba gotova. Majstori treba da doručkuju, bilo bi vreme. Sad je već koliko? 2 sata skoro. Pola 2. Pola 2 još sad idemo da doručkujemo. I onda se selimo u hodnik. Moramo prvo stavimo ovo.
kako se zove, podsuknju, ajde da je zovemo podsuknju. Ali, iz prethodnog, verovatno u ovom videu iz ranijih momenata možete čujeti kako ovdje škripi. Sad je znači minimalno, zato je Sloba najviše insistirao da se stavi ova podloga. Stvarno minimalno, jedva da se čuje. Malo. Da. Pa nema što da očekuješ od starih kuće. Kuća je inače 55. godište. Pa isto kao ono naše. Ona je 51. 51. Da. 55. 100 godina stari. Da. Nije to samo da škripi parket, škripi i onaj plywood ispod i sve ostalo škripi. Da, ali škripi i parket. Da. I jem se, i kakav se sad se rasturio. Da, osušio se skroz. Šta sam htjela da kažem, ali ja kažem, ja volim kad kuća škripi i onda naučim zvukove i znam gde je ko i šta se dešava. Meni je to neka draž. Da. Ja tačno znam ko gde ide i ko šta radi. Teodoru više ne moram ni da kontrolišem, čujem da li ide, ne znam, gde i ono zaškripi, tako da. Ja volim, imam i tu draž. Tako da, to mi je update za sada. Znači radimo bez prelaza. Da, za sada smo uspjeli, jedna tranzicija manje. Za sada, vidjet ćemo dalje. Slobin zadatak je da postavi ovu podsuknju, a ja posle moram da ovo isečem da mogu da zavučem. Ali pre svega toga doručak i da krenemo onda posle nešto i posle nam dolaze drugari. Tako je. Moramo da napravimo napojiv da postimo 100. Da, nemamo 100. Da. Evo snimi kroz prozor kako to izgleda za sada, napolju. I update nismo snimili, uzeli smo i 2 crvene stolice. Biće nam malo sunca, ali šta ću, drugo nemamo. Poslije ćemo improvizovati. Tamo ćemo ispod drveta. Pa što da ne? Pa to što, pa to je naše jebi. Frontija, pa što ne briga. Ima ovi ljudi, kažu ovi nisu. Pa samo sklonim se sunce. Pa da. A možda će i da ode tamo za drvo. A vidjet ću. Vidjet ću. Idemo da jedemo i radimo dalje. E pa drugari, došlo je vreme da odjevimo ovaj video, malo ste vidjeli kadrove šta smo mi radili danas. Generalno mi smo otišli da jedemo i samo smo pružili još malo ove izolacije ili ti ove što ide ispod laminata. Krenuli to da radimo, da uklapamo, da probamo bez ovih tranzicija da završimo podove i onda su nam došli Bojan i Jelena i mi smo zaseli kao pravi. Tako da je naš rad za danas završen, već je skoro 9 sati. Pa da. Mislila sam još malo da uzmemo da radimo, ali više nemamo koncentracije. Nismo nervozni, ali koncentracije nema i to bi bilo iz greške u grešku vodilo. Znam iz iskustva, kao što vidite na mojoj ruci, da ako nemaš koncentracije, bolje ga ostavi i onda dođi sa nekim svežim mislima i razumiji da radiš. Jer nema, ne vredi, ideš iz greške u grešku, imaš mogućnost da povrediš sam sebe, tako da bolje ostaviti za danas. Slobo je na odmoru, meni se Boga mi bliži nedelja gde radim skoro svaki dan, ponedjeljak, utorak, sreda i petak radim. Subotu imam neke obaveze koje ne mogu da odložim, moram da budem odsutna jedno 4-5 sati od kući, tako da ali ne žurimo. Mi smo ucrtali da nam krajnji cilj bude ne znam koji Slobo. Za 2 nedelje otprilike. Da. Ali ovo je, ja kažem, sad samo još iz ovog hodnika da se iščupamo i onda nam to već sve lakše će ići što se tiče laminata. Uglavnom, pratit ćete. Nadam se da vam je bilo zabavno. Nama i jeste i nije, imali smo i ovakvih i onakvih momenta, ali dobro. Sve to ide i sve je to normalno i ono što život i radovi nosi sa sobom. Da vas podsjetim još jedanput, ako ste zaboravili da stisnete subscribe, molim vas udarite to dugme, nama stvarno puno znači. I poneki like, komentar pogotovo. I opet kažem, ne odgovaramo na komentare jer nemamo kada, evo. Tako da, nadam se da razumete i do novih avantura što se tiče podova, laminata i peripetija, ostavite dobro i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!